Stvarno i slađa i ti žano isto, brate, znači toliko te gotim i sve, ali si toliko počela da iskreno ideš na onu stvar da je to neverovatno. Svaki moment koristite, znači, znači toliko ste postali iritantni, dosadni, druže, nemate osjećaj, ni kad treba negde da sednete, ni kad sad treba kažete, idete mi stvarno više većina, stvarno časti izuzecima na kurac. Slađa isto naporna, slađa neko koga ja gotim, ali slađa, druže, svaki trenutak koristi da priča o Bojani Pavlović. Ujutru ustanemo, sednemo kod bazena, pričamo o nekim temama iz spoljnjeg sveta, ona samo priča o Bojani Pavlović, Anđeliš Paravalo. Marija Malivuk, ti isto. Znači, pre neki dan ono kad su bile nominacije, sve se završilo, ušli smo u par da spamo, ti ideš, pričaš, šta je tebi rekao bebica, Teodora ti zamirila, koga to boli kurac posle emisije, pa idi bre, da hoćeš, stvarno više, ovaj, generalno je sve otišlo u tri pičke materine, nekoga kopirate, hoćete da budete nešto što niste, ja stvarno ne znam koji vam je više kurac, izgubio sam volju, znači, okej, volim ja reality sve, ali toliko ste postali dosadni, naporni, nema ništa težinu, nemate osjećaja kad treba nekom da priđete, da sednete pod njega, generalno, druže, katastrofa. Darijan također isto. Priča o nekim avionima, kamionima, firme, pare koje nema. Mislim, druže, koga to istino boli kurac? Snežo, ti, sednemo tu nešto, pričamo, pozovem nekog da pričam s ti. Ti pričaš o sestri, o tetki, o motornoj testeri, o nekih 200 evra. Znači, naporni se, istrpljujete energiju ljudi. Ovdje za stolom, gornji dom je postao katastrofa. Ja ne znam više ovdje ko sedi, majke. Izgubio sam ono što se kaže volje za sveće. Ne znam, slažem šta pričaš, stvarno, stvarno si postao naporan. Evo, ja ću ovako veliki šefe da navedem na mjestu broj 1 slađu blindu porcelinu, na mjestu broj 2 ću staviti Darijana i na trećem mjestu ću staviti Mariju Malinu. Ovo su gledalci! Hvala, hvala, Jovana Tomić. Kako se kaže, liniju manjeg otpora. A ubijate, ubijate. Niko! Sam ovaj, bolesna sam, bolesna sam pa ovaj, nisi mi ti naporna. Majčica, stvarno, nije to, on najmanje pričam sa njim. E, a ne, ne, neću te navesti. A hoću da ti kažem... E, o samo... Sačekaj. A moraš da me pustiš da ti objasniš. Evo, viš, brate, evo, sad ću ti reći. Prvo, kada pričaš sa nekim, kada pričaš neki, pustiš ga da ti kaže. I to stalno, kad hoću nešto da ti kažem, to stalno radiš. Htjela sam da ti kažem, da te ljudi navode, da ljudi čekaj, Munjo, pričam ispred tebe. Bolesna sam, jebote. Ljudi koji se druže sa tobom, kako se zove, te navode, ja ne provodim toliko vremena, ali nekad, kad kažeš tri rečenice, ljude to smori jer odeš u neku temu, nešto ti zamisliš u svojoj glavi i to verovatno ljude smara. Mene lično ne provodim toliko vremena sa tobom, ali kapiram ljude koji se druže sa tobom što su te naveli. Imaš to? Okej, a ovi koji su me naveli se druže sa mnom baš. A druže se, da. Čula sam i Nemanja i ovi. Ali neću njega. Sad ću ti reći. Ali slušaj, samo me saslušaj što sam tebe navela. Zato što ću ja navesti mere moje drugarice koje smaraju. Lady, Milena i Žana umeju često da me udave. Zato što pokušavaju da me prevaspitaju, da me, razumeš, izvedu na pravi put, ne znam ni ja šta da urade sa mnom, ali ne ide to za rukom. E tako i tebe, tvoji drugari isto. Kapiraš? Ali ne može ništa ti uđe u tu tiklu. Eto, pa samo da napravim paralelu između mene i tebe, da nismo ti ja ništa bolji. Ako si me razumeo, nisi. Ok, dobro. Eto, navela sam tri. Hvala. Ne, ne sam čao. Mi je glupo da me... Slađa u izlaganjima kad smara po ceo dan se svađa za bez veze, nema pojma, pojente bez. Kako po ceo dan? Kog sam imao drugog? Luka Majčica. Linija manjeg otpora. Kako se zove? Onda Tamara TikTok, pošto stalno hoće nešto da iznese, stalno mi priča da će nešto da iznese, nikad ništa da iznese. Da, ništa. Slabo se. I naravno, Uroš 19% Stanić, u odnosu sa svima. Ali ove dve osobe pre njega koje sam naveo nisu zle. Samo toliko. Hvala. Gdje je Šatu Miona? Normalno da nismo zli. Dobar dan svim gledocima. Prva osoba, Uroš. Dečko nije normalan, prenaporan je. Druga osoba, Darijan. U raspravama sa Snežom, koje su besmislene. Iste ponavljaju se od početka, nema veze s vezom, dede, ventilatori, kuće, placevi i tako dalje i tako dalje. I treća osoba, Anđel u raspravama sa Bojanom je prenaporna kada ide za njom, ne zna, ne daje da spava, da jede.
Tako da to je to. Hvala lepo. Hvala, Anita. Dobar dan svima. Morat ću da pozdravim Anđelovu i moju podršku. Vidim da vam dosta ide na onu stvar. Tako da pozdrav za Neviđenu armiju. Što se mene tiče, 80% kući ne mogu da gledam. Svi ste mi naporni, samo vaše postojanje ovde. Tako da ću izdvojiti osobe koje me baš onako nerviraju, idu na kurac. To su Ivan, Jelena i Bokica. Hvala. Snežaj. U stvari Bojan, izvinjavam se, Bojan. Dobar dan, draga elita. Da, pozdrav za njega. Dobar dan svim gledalcima. Da, sad kažem Lakiću, eto zašto hoću da pričam. Među prvima Anita mi upravo uzela rečenicu koja glasi 95% kući ne mogu da gledam. Naporni ste mi u mnogim situacijama. Najviše volim da sedim sama. Hvala. Tako je, najviše volim da sedim sama ili sa slađom, a da kad sedim sa njom nju udavim nekim drugim pričama koje vi nemate pojma. Naporne osobe su mi zli patuljak zato što remeti svaku emisiju. Tako je, Miljana, neću pričati sigurno o tebi, ja pričam o dragim ljudima. Ti mi nisi draga, za tebe me boli uvo. Zli patuljak mi je naporna osoba zato što svaku moguću emisiju uništi ovde, jednostavno hodajuće zlo, ali ima ih ovde još par. Buđuliće neću navoditi, rekli su Anđelo, Anita, već sve o njima. Oprosti, Miljana, nisam ja kriva što nisi dobila reč. O čemu pričaš ti, devojko, ženo, šta si već? Nemoj ti da brineš šta sam ja, sad značiš kad budem trebala, šta sam ja. Pa ne interesuje me šta si, nego ti kažem. Druga, neću tebe navesti, ti mi nisi naporna, pa neću da pričam o tebi. Ako pričam o njemu, pričam svojoj drugarici, ne pričam tebi. Kad izgovoriš njegovo ime. Pa ti nemoj da me slušaš. Tako je, ti nemoj da me slušaš. Pa kad nje ljubiš, nosno po obrazi i juriš po kući. Tako da ne, sigurno, ja ovde ne ljubim nikoga. Nemoj da brineš. Tako je. Jeste, ja sam lažna. Šta si začutala odmah? Sigurno. Zato što si ti broj dva, tvoje priče ovde što kaže kuma... E, ovo je ružno, Marija. Ne možete vi mene da polivate, koliko ja mogu da govorim i da budem iskrena. Ja nikoga neću uvrediti. Ovo je patulja, nikakav problem. Nikakav problem, možete vi mene da polivate do sutra. Mene to neće patulja, što ti mene vređi. Ja tebe vređam. Ja tebe nisam uvredila. Ajde, voli da se poliva, bre. Meni pričala poliva, volim da se poliva. Ja tebe nisam uvredila. Ja nikoga nisam uvredila. Lepa ti je frizura. Tako je, to vas ti boli, ali opet ti sam okrom kosom i bolja sam od vas, 100 puta. Tvoje lovačke priče što kaže gospođa Kačavenda su katastrofa. Ja ne znam da li sam ja ta koja je bila omađijana, kako ti kažeš, pa sam mogla da te slušam svih onih meseci ili si ti jednostavno ćutao i bio manji od makovog zrna u mom prisustvu jer ti je tako odgovaralo zbog nekih stvari napolju. Ne znam, ali verujem da ću saznati do kraja ovog realitija. Pošto napolju se neću zanimati tobom, uzet ću šta imam moje kod tebe i to je to, doviđenja. Ne dajem vam previše značaja ni tebi ni gospođi koja me je polila, ako mogu tako da je nazovem, zato što me je sramota da budem sa vama u kadru. Bolje tako nego patuljak. Sramota me je da budem sa vama u kadru. Sramota me je da imam rasprave. Pa oca tvoj sramota bude s tobom. Sramota me je da neko me povezuje sa vama. Oca se odreku novinama, sramota ga tebe, mrsu bre u pičku materinu. Nemoj ti da brineš. Ja i moj tata smo poslednjih par godina u komunikaciji, u normalnim odnosima. Ološu najveći u Srbiji. A tebi dođu roditelji da te zagrle i da te poljube posle 40 godina na televiziji. Toliko o tome. Možda kažeš još nešto? Nisam! Došla tu da mesi pleskavice i zaprevarila me. Kako da ne? Navuko si me da te spase mafije koja jurila. Tako je. Važno sam te mafije koja te jurila. Pa ja imam dokaz, imam svi crno na belo, imam poruke za tvoju informaciju. Pa si meni uvalio restoran da te ja spašavam. Kako da ne? Treća osoba je, pa ima vas dosta, ali lagala bih kad bih... Pa definitivno Božo Jones. Zato što imamo primer kad su emisije ovde, kad je on naporan, kad traži reč, kad skače,
kad, meni je bio prenapora na Elitoviziji, ja ću to do kraja realitija spominjati, zato što je, vi ne znate kako je on plakao u kombiju, kako se nervirao, dečko doživeo nervni slom, non stop je govorio ja ovo nisam zaslužio i tako dalje, meni je to u tom trenutku stvarno bilo prenaporno, ne računajući njegovo ponašanje za stolom, to je to. Hvala. Elokvencija i dikcija, Milica. Dobar dan, Mico. Pa ne mogu da se odlučim, ne znam da stavim civili ili ostali deo. Ajde, stavit ću civile. Radmila, Miljana i Sneža, tri dame, naporne su mi kad ih vidim, a kamoli kad pričaju. Hvala, MMA, Stanislav. Pantera. Evo, u ovih tjedan i pol dana sam zaključio. Na prvo mjesto je Bilja, tu sam bio u par... Slađa. Ne, Slađa ovo, tu Sneža. A nije, tu sam bio par puta, par navrata sam bio sjedio na kutnoj garnituri. I onda pričam i onda se ubaci u razgovor. Govoriš na pitanje, onda se opet ubaci. Istina, pravo je čovjek. Par pitanja si bila postavljala kad si to bio pričao. Pravo je čovjek. Nemam ništa odložio po tema, ali se bilo bacivalo. Ne, ja sam samo pitala nešto. Na drugom mjestu je majčica. Ja sam mi treniramo, on dođu šlapama i sa cigaretom i on bi trenirao ono, skineš se, dođeš trenirati. A na trećem mjestu moj jako dobar ovaj već prijatelj, mi se cijelo vrijeme družimo i provodim puno vremena, jako mi drag, ali sa pjevanjem neka presera. Dođe, ide jako. Hvala, Stanislave. Pržulj! Da vam kažem pošteno, svi ste mi naporni. Osmo gledat ne mogu odmah da kažem pošteno. A reću za moje najbliže da su naporni. Tiho! Gospodin Luka, gospodin Boža i frau Malibu. Oni su naporni do bola. Kad vam sad objašnjavam što su naporni, ja mislim da bi ja bio malo previše naporan, tako da. Sad ću tu je tako. Muljavi muljez munja. Evo vidi bez vređenja da može da se stavi Radmila Omnija na prvo mesto, naravno. Nemam potrebu da je vređam, mislim, zato što bi bio isti kao ona. Isti kao ona. Da, definitivno najnapornija, najdosadnija, najiritantnija osoba ikada koja je ušla u reality. Ne, stvarno ne vređam, samo ću dati činjenice da je najnapornija, najiritantnija, najdosadnija, dokazuje nam svaki dan iz minuta u minut kako joj se ko obrati. Ona tu nešto skače, molim vas, evo ja apelujem, nemojte da joj se obraćate zato što neće imati s kim da se svađa. Ja i ti smo još veće budale što joj se obraćamo. E sad ti stvarno kažem, sad se ne zajeba. Razumeš, ako vidiš da je ustala ili nešto, samo pravi se da je ne vidiš, otići će ona sama. Molim. Druga stvar, da nije naporna, bila bi u braku. Da se ne lažemo. Nije, to ne može niko da trpi, čovjek vidio šta ima kući pa je odjebo. Naravno da je najnapornija ikada. Što se tiče njenog učešća ovdje, koliko sam ja shvatio, ona je došla nešto sama u studio, čekala u nekom drugom realitiju da bude nečija podrška, jel? Nisu je poznavali, pitam samo, nisam upućen. Ovo je njena kruna karijere, ovo je sad, ovo njeno vođstvo, ja mislim da je posle rođenja deteta drugi dan koji je najviše slavila u životu, zato što tako sam imao, ona je mislila da je bitna, ona je pokušala da bude zanimljiva, međutim stvarno bila je opet naporna i naporna i naporna. Ne bi je navodio da nije ovaj epitet, da je bilo što drugo ne bi je dirao. Stvarno je najnapornija, najdosadnija ikada učesnica realitija. Druga moram da nazovem, da stavim Snežu na drugo mesto, Snežu, isključivo ne bi je stavio da malo pre nije rekla da mi dođemo kod nje na garnituru, eto. Da, to je istina, ja sedim uglavnom tamo sama. Upravo si, a zato smo Deca i ja zadnja tri puta otišli kad ti dođeš i sedneš s nama. Šta me briga? Imamo i tu četiri svedoka. Imate drugu garnituru pa sedite. Ne smetaš ti nama, Snežu, ali si dosadno. Zabole me ugo. Ne smetaš kao počuti, sedi i slušaj. Neću da sedim i neću da čutim. Ako sam došla, znači da ću da vam dobacujem. Evo ti, na primjer, ide... To što ste vi psihički nestabilni je vaš problem. Kako je bilo kad si potpisao za Voždovac? Ona se ubacuje i ja sam potpisala za Voždovac. Jesam, sigurno. Znači, ne znam kako bi vam opisao. Da, šta si jeo danas, onda se ubacuje i jela sam ja. Sigurno, kako da ne. Kako se zove, nije to ništa strašno, samo ne treba da se ubacuješ u naše razgovore, ne smetaš nam kao pojava, sedi tu,
ne pitate niko ništa, nismo te ni zvali, naporno si do jaja. Ako ti smeta, a ja ti samo činjenice se. Govorim, nemam... Šta da se sklonim, ti dođeš kod mene? Tako je, ja dođem na garnituru gde sedim, ako ti smeta, izvoli imaš pravu garnituru gde sedim. Ali sad sam ti to upravo rekao, nije problem što dođeš na garnituru, nemoj da nam u konverzaciju ulaziš, ništa smo, ništa više. Pa mogu. Možeš, ali nema poentu, čoveče. Da moje učešće realitija bude, da sedim tamo, gde sede pojedini ljudi, ja ću to raditi. Da li je to vešera i da li je radionica, da li je pušiona, da li je sofa, da li su garniture, to je lično moj problem, nije vaš. Vama ako smeta, vi možete uzeti da se sklonite. Ne smeta mi prisustvo, smeta mi tvoja pojava kao u konverzaciji kad uđeš, a ne znaš o čemu pričamo. Što mene to briga, ja mogu da ulazim u što god ja hoću, to je psihološka igra. I treća osoba, ajde, moramo da vedem svađu, samo zbog svađe s Bojanom. Tako da prva, ovaj... Ne, nisi shvatila, stani, nisi shvatila. To što se ponavljate te ovaj... Ponavljat ćemo se, psovke i to, onako mi baš nije... Ne odustajemo! Nije mi prijatno kad slušam, tako da prva Radmila Omnija Makaki, druga Sneža i treća Slađa. Ne odustajemo svađe sa Bojanom. Jakih 27%, Don Kruševca, Milevski. Lični konflikt. Dobar dan svim gledalcima, pozdrav mojim drugarima. Ništa od megalovca. Da, na prvom mestu Sneža Bilja, bret. Zato što... Ne, smara me kad sednem, brate, tu na garnituri, razumeš, kad pričam nešto s tom Lakićem i sa Slađom. A nisam te smarala kad si htela Slađu da muvaš, pa sam ti prenosila informacije. Tati nisam smarala. Kad si... A i onda meni smarat kad Đedovića trebam ja da smaram. Isto tako da pusti to. Jedan, jedan. Kad sedem tu na garnituri, pa kad mi subaciš u priču, niko te ništa nije pitao, tad me ono, šta je sad, skenjala se? Sorry, ovo je istina, ovo je petan. Nisam rekla da nije istina. Okej, na drugom i trećem... Ja ne lažem. Dobro je, Sneža. Čekaj, Bože. Ja ne lažem istina. Dobro, Bože. Na drugom i trećem mestu Miljana i Žana, one mogu da pričaju po 3 sata, to vole da pričaju, nije mi dobro. Miljana kad nabraje po 33 osobe umjesto 3, a Žana generalno voli da priča, neki put nas sve onako udavi i naporne su u tim nekim trenucima, to je to. Ivan Marinković. Generalno smo svi jedni drugima naporni, što je potpuno i normalno posle ovoliko meseci, pogotovo nama koji smo više puta u realitiju. I svake godine mislim da je ona prethodna bolja, baš razmišljam, ali nije. Pozdravit ću samo mog advokata i zahvaliti se na svemu danas i reći samo da sve sa Tanjom završi ono što je dogovoreno. Ja ću reći ovako, kao što ste rekao, mogu sad svakoga da navedem. Imao sam u planu 3 osobe koje su mi generalno najnapornije i reći ću zbog čega i treću ću da promenim. I umjesto te osobe ću staviti Aneli, pošto i za svakog od vas imam razlog zašto ću da bude napravljeno. Aneli me malo prešokirala kada je pomenula pogotovo Jelenu, ali vidim da i dalje ima taj...